Od večeras od 21 čas biće zatvoreni svi ugostiteljski objekti, kafići, restorani, barovi, tržni centri, sve prodavnice osim prodavnica prehrambene delatnosti, bioskopi, muzeji, galerije, kozmetički i frizerski saloni, saloni lepote, kladionice, kockarnice, dečije igraonice, teretane, vežbaonice, fitness centri, bazeni, baloni za sport. Mere zatvaranja ne odnose se na preduzeća, fabrike i njihove interne organizacije rada i poslovne aktivnosti. Građani mere pozdravljaju, a neki smatraju da bi trebalo da budu rigoroznije. Ja struku pozdravljam, ali ja ili da bude 15 dana ili da ne bude ili pušti ili zatvori. Znači 15 dana, 20 mjesec neka bude, ali jedno neka bude. Više narod ovo dođe psihički, ubija. Toliko je to diskutabilno, treba znati pre svega šta je ovo što nas je snašlo. Ja prvo to mislim, eto, šta je to? To nije baš, to je malo nepoznanica. Mere je u redu, ali to treba još i gore, jer ne može neko da igra tamo, pravi 500 duša svadbu ili igranku, ovo ono, a zarazi tebe. I ti, tebe zvali, to ti drugarica školska, ti ne možeš da ne odeš. A posle toga zarazi si decu, sve krvu, majku, oca. Mislim da rešenje je duže da budu mere, jel tako, i oštrije? Tačno, tako i oštrije. I svi da se vakcinišemo koji moramo. Malo smo zbunjeni, onako, što bi rekli. Jel smatrate da je trebalo da bude sve zatvoreno? Pa, verovatno ovi klubovi gde se održavaju te korona žurke i to, inače, ovako, što znam, ali verovatno naravno mora da zaradi malo novca. U običajnom radnom vremenu biće otvoreni svi šalteri državne uprave, pošte, banke, osiguravajuća društva, menjačnice, saopštila je Kancelarija za saradnju sa medijima Vlade Srbije. Ugostitelji i frizeri kažu da će se ponovno zatvaranje itekako odraziti na njihovo poslovanje. Ako u mom salonu ili bilo kom ostaloj ustanovi budu dva klijenta i ako u nekoj velikoj veletrgovini bude 200 ljudi, nemoj da se onda ispaštamo mi mali, što je stvarno strašno i pogubno, treba preživeti, treba isplatiti poreze, treba isplatiti radnike, treba opstati, treba izmiriti dugovanje i prema državi i prema dobavljačima robe, neka nam je Bog u pomoć. Činjenično stanje je da to nikome ne ide u korist, ali šta tu možemo da uradimo? Mi ćemo ispoštovati sve mere Vlade Republike Srbije i kriznog štaba, jer naravno bezbednost gostiju, a i zaposlenih nam je na prvom mestu. I tada smo poslovali u otežanim okolnostima, ali svakako zatvaranje je nešto što će negativno uticati na naše poslovanje. Bitne napomene su da šalter prodaje hrane u restoranima, kao i šalter prodaja kafe i pića u lokalima na šetalištima nije dozvoljena. Nadležni organi inspekcijske službe i komunalna milicija strogo će kontrolisati poštovanje epidemioloških mera u narednim danima i Vlada Srbije ovim putem još jednom poziva na poštovanje svih epidemijskih mera i apeluje na ličnu odgovornost svih građana. Vakcinacija protiv zarazne bolesti COVID-19 odvijaće se bez prekida po unapred utvrđenom planu i u narednim danima, tako da nove mere ni na koji način ne ugrožavaju proces imunizacije.